Evo, Badi je nešto našao. Badi je našao nešto. Našao je kornjaču. Ne može joj ništa, inače bi je uzeli. Ali prosto se igra. A i on je živ stvor. A šta će, ko zna, razume šta je nemački lovni terijer. Kad mu dosadi, pustit će. Pusti je, Badi. Pusti je. Nek se igra. Neće biti ništa.